Nije prvi put da se oko izbora srpskog predstavnika za nagradu Oscar podiže dosta bure u javnosti, ali čini mi se da jeste prvi put da se reditelj jednog od filmova koji su u konkurenciji u tabloidima označava kao izdajnik, kao izrod, kao neko ko pljuje žrtve Jasenovca, a naprotiv lobira za film o Srebrenici, kao neko ko je dostojan našeg prezira i pljunimo ga kad ga vidimo na ulici. Barem ako verujete Informeru i Srpskom telegrafu. Rekorderima u broju lažnih vesti u Srbiji. Naš gost večeras, izrod izdajnik Srdan Golubović. Srdane, dobrodošao. Bolje vas našao, dobar dan. Veliko mi je zadovoljstvo da budem tvoj gost. Mi inače porodično svake subote gledamo emisiju. Hvala na lepoj najavi. Jeste, prethodnih nedelju dana su se desili ti natpisi izrod izdajnik. Jeste. Neprijatelj države. Nije baš prijatno bilo za mene i moju porodicu. Ali ti je prijatno da si ovde u mom društvu, jer mi kao emisija smo kao deo Nove S takođe izdajnici od nedavno, It's Official u Skupštini. S tim što smo mi medijski izdajnici, ti ideš u ovu grupu umetnici, filmadžije, izdajnici, gde su od nedavno Seka Sablić, Dragan Bjeloglić, od ranije Nebojša Romčević, Goran Marković, naravno, i mnogi drugi. E pa sad, reci mi, kako se osjećaš s obzirom na tvoj film Otac verovatno neće dobiti Oscara ove godine, ali neku titulu si ipak dobio. Dame i gospodo, zlatni izrod za 2020. Srdan Golubović! Ide aplauz, izlaziš na binu i ide tvoj kratki govor. Ako odužiš, spuštamo te i dižemo muziku. Izvoli! Ne možeš i ovdje. Pa dobro, eto, nije nešto što nismo očekivali. Navikli smo mi ovdje kada neko kaže što misli i kada je to protivno nekom stavu i mišljenju vlasti da ga nazovu u tabloidima, tim tabloidima, tim imenom. Kažem, nije prijatno kada tvoja slika se nađe pored slike fotografije dece ubijene u Jasenovcu i to jeste onako jedan strašan, u stvari, pritisak. Ali, kažem, živimo u društvu u kome znamo da je to moguće. A eto, ako postoji nešto dobro u tome, drago mi je da sam u društvu Gorana Markovića, Seke Sablić, Dragane Bjeloglića, a ne nekih drugih. Pokušat ćemo sada da se bavimo nemogućim analizom tabloidnog teksta. Golubović sabotira film o Jasenovcu. Istina ili laž? Pa, to teško je čak da kažem da je laž. To je jedna potpuna besmislica i glupost. Mi smo pre samog izbora za kandidata za Oscara, mnogo pre i mi kao producenti filma Otac i udruženja reditelja, asocijacija producenata, dokumentarista, rekli da postoji čitav niz grešaka u proceduri, da Filmski centar je na nekoliko mesta prekršio sopstveni pravilnik, da taj izbor ne ide onako kako bi trebalo da bude fair, da bude pošten, da bude transparentan, da u stvari se znaju imena članova komisije, da se zna da li se radi po pravilniku o kriterijumima za izbor, da li je cela ta stvar onako kako bi trebalo da bude. I na kraju se ispostavilo da u stvari su naše sumnje bile opravdane. Tako da, eto, mislim, mi smo nekako pokušali, ja sam pokušao da kažem to što mislim, i onda se desilo to što se... Ukazivali ste na nepravilnosti bez obzira da li je izabrani film o Jasenovcu ili priča o skijanju ili topla ljudska priča ili limunada ili erotski triler. Pa jeste. To je poenta. Poenta je, ja mislim da je strašno važno da u ovom društvu, kao i u bilo kom drugom, da mi svi imamo ista prava, da imamo istu šansu i da ti izbori, kakvi god bili oni za Oscara ili neki drugi, da budu transparentni, dostupni javnosti, dostupni struci pre svega i na kraju pošteni i fair. Da imamo ista prava u ovoj državi, to bi već bio neki SF. Idemo dalje. Golubović lobira kod Amerikanaca da Srbija uopšte nema kandidata za Oscara. Opa, zato što, pazite sad, lobira za bosanskog kandidata koji šalje film o genocidu u Srebrenici samo zato što je mrzitelj ovog naroda i želi da Srbi dalje budu predstavljeni kao koljači. Dakle, ovo je filmski zaplet. Ti sad si već neki ludi zlikovac koji ne lobira za sopstveni film, kao što je očekivaju, nego za bosanski. Da li je to tačno? Pa eto, to je opet ta jedna stvar koja je potpuno sumanuta i potpuna u stvari izmišljotina i glupost i u stvari uopšte dovođenje u vezu ta dva filma. Film Quo Vadisa i Ida Jasmile Žbanić je već predstavnik Bosne i Hercegovine. Zašto bih ja sada za nekog drugog lobirao? A posljednja stvar koju bi ikada neko normalno radio, radio bi protiv interesa sobstvene kulture, sobstvene kinematografije i filma koji dolazi odavde. Mi smo protiv načina na koji je izabran
ove godine kandidat naš za Oscara. A sa druge strane, ovde ljudi jako teško razumeju kada kažeš ja se borim za svoj film. Ja se borim za svoje pravo, za nešto što sam radio poslednjih 5 godina, jer mislim da način na koji je izabran naš predstavnik nije pošten i nije rađeno po pravilima. Reklo bi se i da se s pravom boriš za svoj film, jer dve nagrade na Berlinskom festivalu, nagrade u Puli, Kalgariju, Montpellieru, fenomenalni Goran Bogdan, evo za koji dan ćemo saznati da li je dobitnik Evropskog Oscara za ulogu u filmu Otac, i nakon svega toga Cvrc Milojka, Moša Stativa. Pa ako već znaš, Goluboviću, kako idu ti izbori, zar nisi mogao malo da podmažeš, da poguraš, da se družiš s kim treba? Nisi više dete, čoveče Boži? Pa eto, vidiš, možda je to ono za što se borimo, da ne živimo u vremenu u kome se podmićuje, gde mora da se podmazuje. Nego da se borimo za to da se u bilo kojoj oblasti kojom se bavimo, da se bira ono što je najbolje. Mislim da onog trenutka ako uđemo u to kolo i mi krenemo da razmišljamo o tome da podmazujemo, da postajemo isti kao ti drugi. I valjda se borimo za neko društvo u kome će da vrednosti, kada je neko dobar, kada neko nešto zna, da postanu važne. A to je isto kao i govor. Eto, ako krenemo da ono što govorimo bude puno nasilništva i agresije, onda smo isti kao i oni koji to izgovaraju. Nemoj sada da se demorališeš zbog ovoga, ti si još uvek relativno mlad izdajnik, izrod koji tek treba najviše da da. Pa u tom smislu, koji ti je sledeći film u pitanju ili barem tema? Jer gledajući tvoje dosadašnje filmove, dakle, Otac, Siromaštvo i Oduzeto dete, Krugovi, Tragična žrtva u ratu i cena herojstva, Klopka, Običan čovek u borbi za život bolesnog sina, hoće li to opet biti neka lagana komedija, neko pitko štivo, a svakako nešto sa Bikovićem? Pa eto, teško da ja mogu da napravim nešto, neku komediju, ali eto, ja ću se i dalje baviti filmovima koji nekako intrigiraju javnost, koji nas teraju da razmišljamo o tome u kakvom društvu živimo. I ja mislim da je to suočavanje sa stvarnošću našom, da je to, eto, sad uđemo u žargon ovaj koji se sada stalno koristi, mislim da je to jako patriotski. I da je, mislim da je jako patriotski ukazivati na probleme i anomalije koje postoje oko nas. Hvala ti puno. Želimo ti puno sreće sa sledećim filmom koji god da bude. A naša emisija se pridružuje odbrani ovog čoveka i podršci ovom čoveku, jer nema ova zemlja baš mnogo Srdana kojima bi se ponosila. Jer uglavnom se ljudi zovu normalno Srđan. Ovo jeste malo čudno. Jesi razmišljao neko o tome? Srdan. I zato čuvajmo Srdana, retka je to sorta. Srdan Golubović, bum. Hvala. Hvala tebi.